Dobroveče. Sa nama su večeras reditelj filma Luka Papić i producent Srđa Vučo. Pročitala sam da je prva inspiracija za film su bili plakati napuštenih pasa na ulicama Beograda. Kako je nastala sama ideja za film od te neke prvog zapažanja da ima dosta izgubljenih napuštenih pasa do ovoga što smo gledali? Pa, imao sam ideju da snim film o nekome čiji pas ne kao samo da izgublje, nego je potpuno iščezao i onda on postaje kao jedini čovek bez psa na svetu. Svi osim njega imaju psa. A takođe, otkako sam postao prijatelj sa Denićem, ovim slikarom, glavnim protagonistom, hteo sam da snimim nešto sa njim, pošto mi je delovalo da je odličan na Turči kao glumac amater i da je super lik. I onda sam imao ideju za neka dva filma, zapravo liku koji nije baš talentovan slika, recimo neko koji je počeo na robiji da slika ili tako nešto i fasciniran je ovim pejzažima nedovršenih crkava. I treću ideju sam imao u kojoj Denić se kao susreće razne likove i raspravlja se sa njima, pošto je on uvek u pravu i kao prosto bilo bi mi zanimljivo da se njegova razmišljanja sukobljavaju sa nekim ko kao stvarno ima razvijenu retoriku. I onda sam odlučio da spojim sve ideje u jedno. Mislim, kao, to je to. Ja sam vas najavila kao reditelja i producenta. Ti si i snimao film. Srđa je zajedno s tobom radio i na scenariju. Zajedno ste montirali prvu ruku. Kako je išao taj dio? Koliko je fikcije, da kažem, a koliko je dokumentarnog? Pa, mislim, likovi su autentični. Pas vjerovatno nije stvaran. Pas nije stvaran, mislim, Denić čak ima neku averziju prema psima, ne interesuje ga uopšte, to je totalno fiktivno, ali sa druge strane, ovi drugi vlasnici pasa su autentični, njegova umetnost je autentična, prostori su autentični, njegove misli su autentične, tako da svašta je autentično, ali ono veći deo je zapravo insceniran i struktura je, kako kažem, osmišljena unapred. Kako ste nalazili ostale likove? Možda ti, Srđe, isto kako je bila sa njima saradnja, tu je i ovaj reper Ila i još neke poznate ličnosti. Koliko su bili laki ili teški za saradnju? Pa, mislim, to su neki od njih su naši prijatelji, neki smo upoznali preko zajedničkih prijatelja, neki su javne ličnosti i tako dalje, ali ono što smo znali da su jako živopisni likovi i da imaju zanimljive priče vezane za kućne ljubimce i tako dalje, koje smo znali ili lično od njih, ili preko medija u nekim slučajima, pročitamo intervju nekim novinama i to, kao vezano za ovaj ljubljenje zuba svako jutro ili za Dragišu Binića i ovog japanskog psa Šoguna. I onda smo preko prijatelja, ono, s kolena na koleno se prenosilo što se kaže i dolazili smo do tih ljudi, mislim, ja kao, Beograd je relativno mali, onda kao, nije bio prevelik problem i oni su bili super za saradnju dok god su bili u, kako kažem, u toj materiji koja im je bliska, to je bilo, tako su bili više nego dobri, ono, ugostili su nas lepo svi i tako dalje. A ovaj, da, Savo, što ima dva psa, Ruži, ovog drugog, on nam je prijatelj i s njim radimo i na još jednom filmu, tako da se s njim družimo i ovako u životu, što se kaže. Je li bilo izazovno snimati pse, ono, kaže se ne radi sa djecom i psima, jeste li imali, je li bilo problema na snimanju? Pa samo što se Denić malo plašio pasa, ali kad je ušao, ono i azil je, malo mu je to razbilo strah, tako da ne. Vlasnik azila mu je rekao da samo treba da se opusti, da tu nema nijednog agresivnog psa i on je odlučio da poveruje u to totalno, prepustio se i od tad nije imao problem sa psima. Ali to za decu i pse, kažem, ne raditi sa njima, dobro, deca su nezgodna, ali psi zapravo uglavnom oduvaju glumce ako su na sceni sa njima, pošto pas je savršen glumac, jer
ljudi razumeju na neki način taj jezik pasa i kako se psi ponašaju, oni nikad ne lažu, tako da mislim da je to zbog toga ta izreka. E, mogu ja samo da nešto, onaj pas sa onom vjekom što pričaju o Kiriji, to je moj pas, sam se pohvalio. Da, to je prevara isto. Da, to je prevara, to je fikcija. Dio filma su i književni dijelovi. Da li su oni kao ready-made ubačeni ili su bile neke intervencije u tekstu i odakle uopšte ta ideja da se iskoriste ovaj Cervantesov dio? Pa, taj Cervantes je tu od prvog trenutka kad sam počeo da smišljam film, zato što sam bio oduševljen prosto što je neko u 17. veku uopšte imao ideju da napiše razgovor dva psa koji reflektuju svoj odnos prema ljudima i ti neki momenti su mi bili neverovatni, to kao koliko studenata medicine upisuje univerzitet te godine. I onda sam odlučio da to ubacim na neki način u film kao epilog, bez ikakve intervencije na tekst, da to ide to tako kao da natram ljude da pročitaju taj odlomak. A drugi korišćen materijal je od Charlesa Fouriera, esej o slonu i psu. Samo je to već intervenisano, je prepričano na neki način. Da li ima neko pitanje iz publike? Pošto vas ja ne vidim dobro, nema. Ja sam vas htjela još pitati. Kako je išla ovo, znači sama ta saradnja sa Denićem, on je tebi bio inicijalna ideja za njega, ali dalje... koje su to, znači ima ova teme religije, meni je bilo najzanimljivije zapravo ovaj dio, ovo da je plastika dobra, a ekologija loša. Koje su te neke bile vaše teme, da li su to bile namjerno, religija, ekologija, priroda, te neke sve stvari koje su ovako dosta više nekako politički nekorektne i neuobičajene da se vide na ovim festivalskim filmovima? Pa, Denić ima još mnogo teorija i onda smo sedeli sa njim i prisjećali se svih njegovih teorija i to snimali i onda smo odabrali one koje se uklapaju u kontekst filma i tih prostora i cele te estetike prosto koje su se tu našle da mogu da se prožimaju sa kadrovima na neki način, a mislim u isto vreme da budu zabavne i smešne i mislim... Ali ove što nisu jako dobro. Da, i ove što nisu ušle su jako dobre, mislim, to je prosto greota što... Podijeliti nešto. Pa ja mislim to na pumpama da treba kao CD da se prodaje. Šta da treba? Pa na pumpama ono gde se prodaju CD-ovi da bi trebalo njegove misle isto tako da se plasiraju. Šalim se. Da li možda ima sada neko pitanje iz publike? Da li se neko ohrabrio? U redu. Hvala vam što ste došli. I uživajte dalje u programu večeras.